I pozdrav svima. Pred nama je treća partija meča za titulu svetskog prvaka između 18-godišnjeg Domaraju Gukeša i aktuelnog svetskog šampiona Dinglirena. Posle druge partije koja je bila onako poprilično miroljubiva, čini mi se, gde je Remi bio u 23 poteza, gde su nekako obojica bila zadovoljna Remijem. Ding da zadrži to vodstvo koje ima, Gukeš čini mi se da se malo vrati u meč posle onog teškog poraza u toj prvoj partiji. U ovoj trećoj partiji bele figure imao je Gukeš, kao i u prvoj kada je izgubio, naravno crni Dingliren. U prvoj partiji Gukeš je igrao e4 i Dingliren ga je bukvalno razbio u francuskoj odbrani. Bukvalno ga je razbio, bilo je uživanje gledati kako Dingliren tretira francusku odbranu, onu varijantu. Gde je isto Gukeš, čini mi se, imao pripremljeno neke analize sa g4. Danas u trećoj partiji Gukeš menja već prvi potez. Da li se on to uplašio francuske odbrane koju je Dingliren odigrao fenomenalno, na sve to u njegovom štabu je, odnosno njegov trener, je Raport koji takođe odlično igra francusku odbranu. I već prvi potez Gukeš menja, igra d4, skakač f6 igra Dingliren, skakač f3, na taj način inače igra c4, drugi potez Gukeš. Ovde hoće da izbegne neke, da kažemo, glavne varijante i čini mi se da pokušava da ga uvede baš u ono što želi. Da li je uspeo? Ajde da vidim. D5, sada igra C4, E6, naravno ovo je odbijeni Damin Gambit, sada beli uzima na D5, crni uzima ED5, skakač C3, C6, i sada prvi potez je lovac G5, najčešće igran u ovoj poziciji. Međutim, potez koji, s kojim najčešće dobija beli je upravo dama C2. I Gukeš to i igra. G6 igra ding. I sada potez H3, koji je igran samo tri puta, ali dva puta, i to 2023. godine, je ga igrao Vladimir Kramnik. Vladimir Kramnik, znamo da je bio ima slike na internetu, upravo vidite jednu od njih, da je radio sa tom, da kažem, decom iz Indije, da je bio jedan od njihovih trenera. Da li je i sada u štabu Gukeša, posle ove partije, deluje mi da je baš tako. Ovde, šta je ideja belog? Izgleda kao najlogičniji potez, jeste lovac f5, ideja poteza g6, jedna od ideja. Druga ideja, naravno, se fianchettira crnopoljac. Jedna od ideje je da upravo belopoljac se razvije sa tempom. Dama b3, dama b6 igra crni, i sada se vidi ideja poteza h3, a to je da se odigra g4, već u devetom potezu. Probao je sa g4 u desetom potezu i u prvoj partiji. Nije se završila slavno po njemu. G4. Šta je ideja? Ovde beli ima dve mogućnosti. Kramnik je jedini koji je ovu poziciju igrao dva puta u bazi, oba puta 23. godine, tako da su to njegove analize, kako vidim. Jednom protiv Jana Nepomnjašček, gde on igrao lovac e6, posle lovac g2, Jan je igrao h5, g5,
skakač sa f na d7, mala rokada, lovac d6 i u neke čini mi se mirnije vode su ušli, e4, d4, pa je promenio damu, uzeo na e4, jednaka pozicija. To su igrali prva partija Kramnika u ovoj varijanti i druga partija protiv Arjuna, Riga Isija, gde je Arjun uzeo na b3 i posle ab3 odigrao lovac c2. I upravo je to danas Dingliren i igrao. Čini mi se upravo je ušao u ono što je Gukeš želeo ili što su Gukeš i Kramnik i ostala ekipa što su želeli. Lovac c2 je veoma logičan potez i jer treba skloniti napadnutog lovca. Takođe, visi pešak na b3 koji čini se ne može da se brani, jedino sa skakač d2. Međutim, Gukeš igra poprilično brzo i igra lovac f4. Ostavlja pešaka na b3. I mislim da je već sada jasno Dingliranu u šta je upao. Da tako lako ostavi pešaka bez puno računanja, znači da je to analiza i to čini mi se duboke analize su bile sprovedene u ovoj poziciji. Zbog čega ne sme crni da uzme, a ne sme da uzme na b3, sada skakač d2. I gledajte, ovaj lovac nema dobro polje. Može na c2 i na c4. Ako dođe na c2, top c1 i zarob. Ne može od skakača, od drugog skakača, pešaka, od skakača, od pešaka. Na c4, gde mu je kao i najbolje, sledilo bi skakač c4, pa kad uzme sada e3, preti lovac c4. Ako ga slučajno brani sa b5, posle lovac c4, beli je sve postigo, razvio sve figure. Ima lovački par. Ako ga brani sa b5, skakač b5. I kad uzme lovac g2 i beli je, ima dobijenu poziciju. Sada je Dingliranu verovatno bilo jasno da u ovoj poziciji, ako vrati samo sam ostao dužan, ako vrati na e4, f3 bi bilo zarobljavanje lovca. Mislim da je posle poteza lovac f4 Dingliranu bilo jasno šta se dešava na tabli i u šta je upao. Trošio je puno vremena i nalazio je dobre poteze, kao i u prvoj partiji, ali je puno vremena trošio i na kraju vidimo šta se desilo. On odigra h5. Ideja je naravno da se odvuče ovaj pešak sa g4, ne bi li se lovac spasio i izašao na f5. Naravno, Gukeš nikako ne želi da dira tog pešaka, da ga sklanja, jer upravo je on jedan od ključnih šrafova koji drži ovog lovca. Dingliren uzima, Gukeš uzima, skakač sa b na d7, sada skakač d2, brani pešaka. Sada Dingliren igra na izgled onako ružan potez, nezgrapan. Ali i po kompjuteru najbolji potez, kažem, pronalazio je on stvarno najbolje poteze, ali je trošio puno vremena. Šta je ideja poteza top g8? Da gurne g5. I na taj način oslobodi svog lovca. Naprimjer, na potez top c1 g5. I sad kad se lovac kloni, sad svog lovca može. Ne može na, ovaj, može na e4. Sad je ili na h7 ili na g6. Međutim, Gukeš mu sprečava tu ideju i on gura g4, g5 s napadom na skakača, skakač h5, visi lovac, lovac h2,
top H8, sad sklanjam, sad je taj top beskoristan na G liniji, ali može biti koristan na otvorenoj H liniji. Sledi F3, naravno priprema E4. Neki potez, lovac F5, možda je sad bila poslednja neka šansa da ga da proba da vrati. Međutim, preti E4. Preti E4. On ovde igra skakač G7. Otkriva napad na lovca, na H2. Gukeš ga sklanja na G3. Sada ovde ima oko 30, 27 minuta, a Gukeš skoro sat vremena više. I ovde čini mi se ključna greška. Ovde je bio najbolji potez lovac E7. Napada pešaka, razvija lovca. Sada na ovu ideju E4 da se zarobi lovac uz top C1, sada ne prolazi zbog skakač E6, pa ako zarobi lovca, sad uzme, pa ako uzme lovca, ima skakač E4 s napadom na top, pa ako se taj top vrati, ima E3 i kad se skakač skloni, dvojni udar. Pada top. A ako ovde recimo ima umesto top C2, recimo D5, pa opet uzme, ako sad uzme na C2, opet skakač D4, sad je najbolje kralj D1, da uzme top C8 i nešto bolja igra za crnog. Kažem, problem mu je bio i vreme ovde, dok Gukešu nije bio problem, jer je bio, mislim da je sve ovo on već video na svojoj tabli u svojoj hotelskoj sobi ili gde su već analizirali. On ovde igra top H5. I to je, čini mi se, ključna greška. Nije, ovde ne stoji crni, nije izgubljen. Ne stoji ni puno lošije, ali mu je teška pozicija. I lovac je zarobljen na C2. Evo, sada E4 i sad je taj lovac zarobljen. Sada opet propušta Ding šansu da sa skakač E6 drži neku skoro jednaku poziciju. Pa sad na top C1 pet uzme na D4, brani lovca. Na lovac F2 sad ga brani sa G7 ili C5, pa kad uzme, napadnut je top. Kad se top skloni, uzme na B3, desperado figuru koji će izgubiti bar da osvoji pešaka za nju. Jeste da ovde Gukeš ima figuru prednosti, ali Liren ima dva pešaka za tu figuru i to vezana koja mogu da naprave problem jer su slobodnjaci. Jeste beli nešto bolji, ali igriva je pozicija za crnog i crni može da drži neku jednakost. Posle ovog redosleda poteza koji je Ding odigrao, to je da prvo uzme na E4, i sada posle Fe4, sada skakač E6. Ali u čemu je razlika? Top C1 napada lovca koji nema gde. Skakač D4. Lovac F2. Naravno, preti da uzme na D4 pa na C2. Lovac C5 ili G7, svejedno, Ding igra na G7. E sada ima taj jedan jedini potez u ovoj poziciji koji dobija, odnosno koji vodi ka tom dobitku i koji verovatno je prevideo u svim tim kalkulacijama je prevideo Ding Liren. Možete za trenutak da zaustavite video i da pronađete taj potez koji ovde vodi u
puno bolju poziciju za belog. Ako ste pronašli skakač e2, čestitam, sjajan potez. Šta je poenta poteza? Pa poenta poteza je da ako uzme na e2, slijedi lovac e2, pa vise i lovac i top. Pašće taj lovac, svakako je zarobljen. Pašće lovac. A ako lovca svakako nema gde, a ako skakača nešto brani, pa poješće skakača, pa će pojesti lovca. Tako da posle ovog poteza polako taj tas ide na stranu belog. Sad ovde Ding Liren uzima na B3 skakačem, naravno top C2, skakač uzima na D2, kralj uzima na D2, skakač E5, skakač D4, top D8 vezuje ga, Gukeš se sklanja sa vezivanja, top H2 vezuje sa druge strane, lovac G2. Naravno ovdje beli ima i materijalnu prednost, ima lovački par, ali treba prvo malo da raspetlje svoje figure i naravno sad je malo drugačije nego u onim pozicijama. Sad taj, ova dva pešaka nisu brzo pokretna i nisu oba slobodna. Pešak je u onim pozicijama bio na celini. A6 igra Ding Liren, B3 Gukeš, top D7, top sa C na C1 povezuje topove, kralj E7, top sa C na D1, kralj E8, lovac G3 napada topa, top se vraća na H5, na mesto zločina gde je proveo veći deo partije, skakač F3, menja skakače i sada kraljem, Gukeš kraljem uzima na F3, lovac D4, najbolji potez u poziciji, jako ružno izgleda, jer stavlja ovaj lovca da bude vezan, odnosno jer ne želi da menja topove. Sada top H1. Jeste beli puno bolji, ali ovo je posljednja prilika da još malo duže igra partiju je da uzme upravo na H1. On ovde, kažem, veliki problem već i sa vremenom je imao, ispod 3 minute čini mi se ovde. On uzima još jednog pešaka u nadi da sada ima 3 pešaka za figuru. Međutim, ovo je kobna greška. Kažem, ima vrlo malo vremena, Gukeš ima dovoljno vremena, 9 minuta ovde. Možete za trenutak i ovde da zaustavite video i da pronađete direktan dobitak za belog. Ako ste pronašli potez lovac H3, čestit. Koja je ideja poteza? Napadnut je top na D7, i taj top nema dobro polje, odnosno ne može od lovca, ne može od pešaka, a mora da ostane po D liniji jer visi lovac. Ako se vrati ovde po D liniji, na ovaj način gubi materijal. On je ovde još pokušao sa F5 i sada lovac F4 napada tog topa. Top ima samo jedno polje, sa F5 ga je prekrio ceo taj peti red. Ima samo jedno polje, to je top H5. I na top H5, kako je povlačio ovaj potez, njemu je vreme isteklo. Zvanično je partiju izgubio na vreme. Pala mu je zastavica, ali izgubio je i na poziciju. Izgubio je i na vreme, ovde je izgubljeno u jednom potezu zbog lovac F5. Sad naravno, ako uzme ovako, pašće ceo top i ima topa prednosti beli. Sa druge strane,
visi top, visi pešak, ne može to sve da brani, a ako u ovoj poziciji prvo uzme topa, beli neće uzeti topa, već prvo daje šah, međupotez, pa sada kada uzme topa i ima celog topa prednosti, naravno totalno dobijenu poziciju. Ding Liren, kažemo, u ovoj poziciji nije ni stigo da povuče top h5, u ovoj poziciji povukao je, ali neku stotinku kasnije nego što je na njegovom satu, što se pojavile nule na njegovom satu. Lepa pobjeda Gukeša. Gukeš je izjednačio u meču i prvi put u svojoj karijeri pobedio Ding Liren. Mislim da će mu ovo sad malo olakšati, pre svega psihološki, jer do sad je igrao pod pritiskom da nikada, da je jednostavno Ding za njega ne pobedio. Sada vidi da je, kažemo, ranjiv, da i on može se pobedi. S druge strane, čini mi se da Gukeš, naravno, je i mlađi i čini mi se mnogo pripremljeniji. Mislim da kompletan taj štab i ko je sve u njemu, to se ne zna. Ja po ovoj partiji pretpostavljam da je i Vladimir Kramnik tu umešao svoje prste. Znamo za Ananda i mislim da je on pun analiza i pun priprema za ovaj meč. Može sve da igra, igrao je u prvoj partiji E4, u ovoj drugoj je igrao D4, prvi potez. Vidjet ćemo šta će dalje da se dešava, ali za sad veoma uzbudljiv meč, veoma lepe, dobre partije. U obe je Gukeš kao beli, u obe je pripremio to neko iznenađenje sa G4. U prvoj to nije uspelo, nadigrao ga je Ding Liren, u drugoj je uspelo. Imao je Ding Liren sasvim solidnu poziciju u ovoj drugoj partiji, ali vreme je bilo faktor, je bio faktor koji je na kraju nije mogao najbolje poteze da pronađe upravo zbog manjka vremena. Nastavljamo da pratimo ovaj veoma uzbudljiv meč. Kao što smo obećali, bit će svih 14 partija na našem kanalu ili koliko ih bude bilo u slučaju da se meč završi ranije ili više ukoliko dođe do taj breka. Ako se vama svidela ova partija i analiza ove partije, ostavite like na ovaj video. Ako vam se sviđa ovo što radimo na našem YouTube kanalu, zapratite naš YouTube kanal. Možete postati i član na našem kanalu, svako novo članstvo nama puno znači za dalji rad i razvoj kanala. Zapratite i naš kanal na engleskom jeziku Chess Club Pobednik. Hvala vam unapred na tome. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro.